Ana, dobro jutro tebi, poštovani gledalci, dobro jutro i vama. Tako je, mi se nalazimo u prostorijama Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Moj sagovornik je dr. Dragan Kostić, predsjednik komore. Najprej, dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro, dobro jutro. Održivi razvoj, važna tema o kojoj se priča prethodnih godina, a i danas će se pričati u Pirotu. Tako je, sve više imamo saradnju sa raznim nevladinim organizacijama. Danas će biti Smart kolektiv i forum za održivi razvoj. Govorit ćemo o održivom razvoju u Nišavskoj dolini. Pozvali smo naše članice da se pridruže tom skupu, da razgovaramo o tome kako treba nastaviti dalje čuvajući prirodu, a omogućiti život ljudima, poboljšanje života i sve ostalo. Održivi razvoj je jedna veoma aktuelna tema, tako da ćemo i danas gledati da je rasvetlimo sa više strana. Vi ste jedan od govornika, ko će još prisustvovati ovom skupu i obratiti se članicama? Pa mi smo predstavnici ova dva nevladine organizacije koji su i organizatori toga, to je iz Fonda za održivi razvoj odvojena sredstva za to, tako da su oni nas pozvali da se pridružimo tome. Mi smo pozvali naše članice, one koje imaju veze sa tim i koje mogu da daju doprinos tome, tako da to će biti danas jedno sat i po vremena održit se u Nišavskoj dolini. Koje su glavni ciljevi ovakvih sastanaka, foruma, međusobne komunikacije, razmene, iskustava? Šta je ono što zapravo želi, šta se želi da se postigne time? Pa mi kao kuća privrednika ovde i onih i preduzetnika normalno pravimo uslove da oni mogu da čuju od onih koji se time bave na najvišem nivou različite teme, da mogu da podele znanje i iskustva, da im se rodi neka biznis ideja, da se izvrši podrška njihovom biznisu ili oni da podrže neki biznis onih velikih koji zajedno, znači u komori, jedan drugome pomažu. Evo, imali smo pre neki dan i udruženje knjigovođa ovde napravilo svoju prezentaciju o aktualnim temama iz njihove oblasti, tako da evo, krenulo se posle COVID-a, počinjemo polako da radimo i ove uživo susrete, tako da se nadam da ćemo ono što smo možda i propustili radeći webinare sada to nadoknaditi. Šta je ono što je u planu da se radi i da li će biti aktivnosti tokom letnjih meseci? Znamo da su uglavnom ljudi na odmorima, ali ipak privreda nestaje, privrednici nestaju, radi se punom parom, ljudi, kako kažu, moraju i da jedu i da imamo i ulice i puteve, sve to podrazumeva privredu. Pa 2. juna ćemo imati socijalno-ekonomski savet grada Pirota, na njemu ćemo razmotriti, dnevni red se još ustanovljava, ali najvažnije teme koje se tiču odnosa upošljenih sa onima kojim posao daju i sa gradskom upravom i u stvari očekujem da ti zaključci posle toga budu poslati i kandidovani na Socijalnom ekonomskom savetu Srbije. Normalno svako od nas treba da da svoj doprinos, a to je jedna od glavnih tema, a sledeće spremamo 5. naučnu konferenciju. Evo, imali smo juče jedan webinar u kome smo dobili dosta pohvala za to što smo uradili. Ljudi sa strane nas sada zovu da izlažemo kako smo uradili tu naučnu konferenciju i kakvi su njeni rezultati. Mislim da je to najvažnije. Evo, mi smo uz pomoć naših prijatelja Dragana Milosavljevića napravili rezime. Svake godine on nam uradi rezime ovih radova, jer vjerujem da mnogi ljudi nemaju vremena da pročitaju sve naučne radove, ali na sajtu našem možete sada naći rezime radova, tako da možete da izaberete onaj koji vama otprilike se najviše dotiče vašeg poslovanja ili interesovanja. Tako da mislim da rezultate naučne konferencije treba promovisati i da od nje ima neke koristi. Lep način za promociju pirotskih privrednika i preduzetnika jeste upravo preko Ugovorne okružne privredne komore. Očekuje nas Dubai Expo 2021. 6 meseci će privredna komora imati svoj štand. Šta će se sve naći na njemu? Pre toga nas očekuje AIC u Dubaju, isto virtualno skup svih slobodnih zona. Tu ćemo imati izlaganje i predstavljanje jednog novog projekta u Srbiji, to je projekat industrijskih parkova. Ja ću imati jedno od tih izlaganja, a posle toga, tih 6 meseci, otvoreni štand, tu će svi oni koji, mi ćemo to poslati našim članicama isto, da svako ko je zainteresovan da se predstavi u Dubaju, da može to uraditi.
Pričali smo o peglanoj kobasici do sada, Dalibor Tošić iz Bojema je dobio i nagradu, upravo je on i najavio ovaj događaj i jeste problem u tom nekom transportu, konkretno što se tiče same peglane kobasice, kako se ostali privrednici, da li ima interesovanje za učešće na ovakvim forumima? Pa ništa, ovo ćemo tako organizovati, normalno on je dobio nagradu, a učestvovalo je više njih na Novosadskom sajmu, svake godine Unija poslodavaca, Udruženje poslodavaca Pirot organizuje to zajedno sa nama uz podršku komore i bilo je ovog puta baš onako kako je to COVID naterao da se dešava, ali u svakom slučaju sada sa ovim ublaženim merama potrebno je da što više promovišemo direktno. Normalno peglana ne može da se proba na virtualni način, ali u svakom slučaju može neko da naruči poštom. Gospodine Kostiću, evo za kraj samo da pomenemo, malo pre ste pomenuli Socijalno-ekonomski savet grada Pirota, naredne godine ćete vi predsedavati, tačnije komora, sada je to povereno već u Saveza samostalnih sindikata, rast cena života beleži se za 3,2% u odnosu na prošlu godinu, duplo više za ovaj period, je li tako, od 6 meseci iz vašeg ugla, da li očekujete da privreda malo stane na noge? Unija poslodavaca kao i koja deli s nama ovde kancelarije je u stvari članica Socijalno-ekonomskog saveta, jedna od tema koja će biti na sadašnjem drugog biće baš to. Ukazat ćemo na to da je došlo do, normalno to svi znaju, ali u svakom slučaju treba istražiti uzroke zašto je došlo do poremećaja, mislim da dosta toga ima u poremeću na celom svetskom tržištu i poremeću u globalnom lancu snabdevanja svih roba, to možemo i da vidimo kod naših najvećih kolektiva koji imaju isto dosta problema sa snabdevanjem sa repromaterijalima, to je sve uticaj COVID-a, to je sve uticaj različitih mera koje su se u lukama dešavale, ali možda nešto i nije, možda se neko i malo naslonio na to pa iskoristio taj moment. U svakom slučaju treba ukazati na tu pojavu i pokušati da ona bude sprečena. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vam. Poštovani gledaci, čuli ste predsednika Ugovorne okružne privredne komore Pirota, Dragana Kostića. Ono što nas svakako posle sednice Socijalno-ekonomskog saveta očekuje jeste i da se Socijalno-ekonomskom savetu Republičkom uputi jedna inicijativa da se ta minimalna cena rada malo poveća. Svakako krajem godine očekujemo da vidimo da li ćemo od januara naredne godine imati veću minimalnu cenu rada.